Na ovim vežbama pokazat ćemo kako se rešava sledeći zadatak. Automobil se kreće ravnomerno ka mestu B. Kreirati objekat koji predstavlja auto, ako se zna da mu je početna brzina 4 metra u sekundi i početni položaj 5 metara od početne tačke. Prikaži brzinu i položaj u početnom položaju. Izračunaj trenutni položaj posle 3 sekunde i prikaži ponovo tekuće podatke. Kako bi se podaci promenili da je početna brzina bila 10 metara u sekundi? Otvorimo Eclipse ID i započnemo kreiranje nove aplikacije tako što ćemo otići na File, New Java Project. Za naziv projekta daćemo kretanje automobila. Idemo next. Ostavit ćemo sve podrazumevano i klik ćemo na finish. Evo ovde vidimo sada, raširit ćemo Package Explorer, evo ga naš projekat, src folder, ubacit ćemo sada jedan paket. Nazvat ćemo ga, recimo, kretanje. Unutar paketa, dakle desnim klikom, New Java Class. Ime klase neka bude kretanje automobila. Štiklirat ćemo da se kreira main metoda i kliknemo na finish. Za sada imamo u našem projektu samo jedan file, odnosno jednu klasu. Glavna metoda. U glavnoj metodi ćemo kreirati objekat koji predstavlja automobil. Ali da bismo mogli da kreiramo objekat, potrebna nam je klasa koja opisuje automobil. Dodat ćemo dakle još jedan file unutar istog paketa, desnim klikom. Idemo New Java Class. Klasa treba da opiše automobil, tako da možemo da nazovemo klasu istim imenom. Ova klasa neće imati main metodu, dakle nećemo štiklirati public static void main. Kliknimo sada na finish. Evo je druga klasa. Ovde su otvorene obe. Zatvorit ćemo ove tabove, znači tu se nalazi prethodni projekti. Znači možemo ovako da zatvorimo. Ostavit ćemo samo ovu i odmah možemo da otvorimo i ovu drugu klasu, da imamo samo te dve i da lako možemo prelaziti s jedne na drugu. Dakle, ovo je glavna klasa, a ovo će biti pomoćna klasa gde ćemo opisati automobil. Ovde treba staviti atribute automobila, a to će biti ovi podaci koji nam trebaju za izračunavanja. Dakle, vreme, pređeni put, odnosno položaj automobila, to je zapravo pređeni put koji je automobil prešao počev od tačke A na svom putu ka tački B i brzina automobila. Koristit ćemo oznake iz fizike, dakle, podaci su realni brojevi, tako da ćemo staviti ovako, double S, to će nam biti položaj, V brzina, T vreme kretanja. Ubacit ćemo sada konstruktore. Možemo to uraditi na sledeći način. Znači, ovde postavimo kursor, desnim klikom, idemo na source i ovde vidite, vezano za izvorni kod, možete da generišete razne stvari. Između ostalog imamo konstruktor. Korišćenjem polja i konstruktor nasleđivanjem od
super klase. Mi ćemo sada da upotrebimo using field, dakle korišćenjem polja. Napravit ćemo dva konstruktora, jedan sa parametrima, drugi bez parametra. Prvo ćemo napraviti bez parametra, dakle ovo što nam je ponuđeno, to su mogući parametri, to ćemo da dečekiramo i kliknemo na OK. Ovde treba staviti public, znači, dakle ovo će biti prazan konstruktor. Ono što ćemo staviti unutar konstruktora, dakle ovo nam nije potrebno. Konstruktor služi da se zadaju pomoću njega početne vrednosti. Dakle, možemo staviti da su sve početne vrednosti nula. Ukoliko se bi se pozvao prazan konstruktor. Ovaj konstruktor je pogodan ukoliko korisnik treba da unese početne vrednosti, ali s obzirom da mi u ovom zadatku znamo početne vrednosti za pređeni put i za brzinu, napravit ćemo konstruktor sa parametrima. Znači, dodajemo još jedan konstruktor ovde. Na isti način kao malo pre, s tim što ćemo sada da ostavimo štiklirano S i V. Vreme se podrazumeva da će ići od nula, tako da ćemo dodati ovde u konstruktoru t jednako nula. A u trenutku kreiranja objekta bit će poslate početne vrednosti pređenog puta i brzine. Za sada i ovo opis automobila, ukoliko budemo dodavali metode ili neke nove osobine, vratit ćemo se u ovu klasu. Sada idemo u glavnu klasu i ovde zapravo kontrolišemo ceo tok našeg programa. Dakle, prvi deo je rezervisati memoriju za podatke. U ovom slučaju podaci će biti objekti. U našem primjeru je u pitanju samo jedan objekat. Dakle, da bismo kreirali objekat, za tip podatka stavljamo naziv klase, a to je automobil. Dakle, evo, ponuđena nam je ova klasa. Naziv stavit ćemo auto, malim slovima. U nastavku jednako je new i pozivamo konstruktor. Pritiskom na Ctrl space, program vam nudi ono što je pronašao u klasi automobila. To su dva konstruktora, mi biramo ovaj sa parametrima. I vidimo sada kako nas program vodi. Na prvom mestu treba da zadamo pređeni put. Dakle, to je u stvari u početnom trenutku koliki treba da bude pređeni put. Stavit ćemo 4. Zapravo stavit ćemo 5 metara, odnosno 5. A za brzinu stavit ćemo 4 metra u sekundi. I sada je objekat auto-kreiran. Da se podsjetimo teksta zadatka. Ovde, ovaj prvi deo smo uradili, kreirali smo objekat, zadali smo početne vrednosti. Sada dalje kaže prikaži brzinu i položaj u početnom položaju. Dakle, da bismo prikazali brzinu i položaj, potrebna nam je jedna metoda koja će da ispisuje podatke i mi treba da je pozovemo odmah posle kreiranja objekta. Napravimo sada metodu koja će da ispisuje podatke unutar klase automobil. Prvo pišemo zaglavlje metode. Znači, zaglavlje metode, prva reč public, da možemo da pristupimo iz druge klase. Na drugom mestu tip povratne vrednosti. Ova metoda neće vraćati nikakvu vrednost, tako da stavljamo void. Nazvaćemo metodu prikaži.
Kao parametre nije potrebno staviti ništa. Znači, prazne zagrade će ostati. I sada telo metode, otvoreno vitičasta, automatski program zatvara vitičastu zagradu. Ovde, kada se ova metoda pozove, treba da se izvrše naredbe za ispisivanje na ekran. Dakle, system.out.println. Prikazat ćemo brzinu čestice, dakle, brzina čestice V. To nije moralo da se prosledi kao preko parametara, jer brzina i svi ovi atributi klase, znači promenljive koje se definišu unutar klase, a van metoda, su dostupni u celoj klasi, pa i u svim metodama. Dakle, S, V i T su dostupni u bilo koje metodi unutar ove klase, tako da ne moramo da prosleđujemo preko parametra. Dakle, dodat ćemo ovde V. Prikaz pozicije. Pozicija je u stvari pređeni put S. Poziv ove metode je u glavnoj klasi. Znači, ceo tok ponavljamo, kontrolišemo ovde. Prvi red je rezervisao memoriju, dakle, definisao objekat, složen podatak. A sada ćemo da prikažemo, ovo je zapravo, ovo bi bio četvrti korak, ali pre nego što nastavimo izračunavanja, hoćemo da prikažemo trenutnu vrednost položaja i brzine. S obzirom da je ta metoda opisana u klasi automobil, a auto, ovaj objekat je napravljen po tom šablonu, odnosno pripada toj klasi. Sve osobine i metode klasa automobil su zapravo sada pridodate ovom ovde objektu. Da bismo pristupili, polazimo od objekta, stavljamo tačku i sada vidimo sadržaj objekta. Objekat, njegova memorija je izdeljena na delove za sve ove podatke koje predstavljaju osobine ovog objekta i sve njegove metode. Mi zovemo odavde metodu prikaži, evo, da se ona izvrši. Demonstriramo sada izvršavanje ove naredbe. Pokrenimo program. Pokrenimo aplikaciju. Evo vidimo, posle pokretanja ispisuje se trenutni položaj i brzina čestice. Dodat ćemo samo jedinice. Dakle, ovde treba dodati metara u sekundi. A ovde metar. Još jedan put ćemo da pokrenemo. Evo, vidimo ovaj deo zadatka. U nastavku je potrebno promeniti položaj, odnosno izračunati promenu položaja posle 3 sekunde i ponovo ispisati vrednosti. Napravit ćemo funkciju koja će da promeni koja će da menja položaj u zavisnosti od vremena i od zadate brzine. Dakle, ovde, unutar iste klase koja opisuje automobil, dodajemo sledeću funkciju, public. Takođe, funkciju ćemo pozivati iz druge klase, pa mora biti public. Ova funkcija će da izračunava položaj. Na ovom mestu sada treba dati tip povratne vrednosti. Ovaj zadatak može se rešiti na dva načina. Znači, može da se izračuna novi položaj i da se ta vrednost vrati sa return, a onda da se stavljanje u memoriju odradi na onom mestu odakle se poziva, dakle, iz druge klase,
u drugoj klasi, u onoj glavnoj, da se odradi stavljanje novog rezultata u memoriju, ili da se sve odradi u ovoj metodi, da ona ne vraća nikakvu vrednost, znači da bude void metoda, i mi ćemo sada da se odlučimo za tu drugu varijantu. Dakle, stavit ćemo da metoda ne vraća nikakvu vrednost. Naziv metode, izračunaj trenutni položaj. Sada nećemo koristiti ovo vreme, jer ovo je vreme od početka kretanja, a u principu može se desiti situacija da mi računamo promenu položaja za neki određeni vremenski interval, ali ne od samog početka, nego negde unutar kretanja, tako da ćemo vreme proslediti kao parametar. Vreme je tipa double i to je zapravo promena vremena, pa ćemo da stavimo kao delta t, odnosno dt u ovom slučaju. Unutar metode pišemo formulu po kojoj menjamo položaj s. S dobija vrednost prethodno, odnosno trenutno stanje iz memorije se dobija kad se napiše desnoj strani s i ona se uvećava za onaj pređeni put koji se ostvari za ovo vreme dt. S obzirom da je ravnomerno kretanje, a brzina se ne menja, ona je v, promenu položaja, odnosno pređeni put za vreme dt ćemo dobiti kao proizvod v puta dt. Dakle, zapravo formula za pređeni put pri ravnomernom kretanju je ovo, ali moramo da uzmemo u obzir trenutni položaj. Znači, ako je recimo pređeni put bio do tog trenutka 15 metara, a sada za vreme dt napravi, pređe put od 5 metara, dakle, ukupan položaj će biti 15 plus 5, 20. Sada ćemo pozvati ovu metodu iz glavne klase, dakle, posle ovog reda, da bi inicirali promenu, moramo pozvati metodu koja se takođe nalazi u objektu auto, znači vezano je za njegovo ponašanje. Da bismo je pozvali, moramo da pođemo od objekta, stavimo tačku, vidimo atributi metode, evo, ona odranije prikaži, a evo sada vidimo i ovu koju smo poslednju napravili, izračunaj trenutni položaj. Ovoj metodi treba proslediti vreme, promenu vremena za koje se posmatra kretanje. Znači, u zadatku je rečeno posle 3 sekunde za koliko će se auto pomeriti. Dakle, vreme je u sekundama, tako da ovde stavljamo konkretnu vrednost 3. Dakle, program odavde, kad dođe do ovog reda, to je poziv metode, skače u tu metodu, znači ući će ovde, ovo dt dobija kopiju vrednosti tamo poslate, znači one trojke, tako da je ova memorija dt ima vrednost 3, i onda prvo se izvršava desna strana, dakle ovo je 3, brzina se iščita iz memorije, zadata brzina je, mislim, 4, evo vidimo ovde ono od ranije, dakle 12 je ovaj proizvod. Početno S je 5 metara, dakle 12 i 5, 17, tako da novo S trebalo bi da bude 17 metara. I sada ćemo to da demonstriramo, da pokažemo, odnosno da proverimo. Pokrenimo program. Da, nema prikaza, jer nismo rekli da se posle ove promene ponovo prikaže vrednost, dakle moramo da jednostavno ovaj poziv metode ponovimo. Evo sada ćemo da pokrenemo, evo pozicija je 17, dakle posle 3 sekunde pozicija je 17.
Ostaje da se uradi poslednji deo zadatka, kako bi se podaci promenili da je brzina bila 10 metara u sekundi. Ovo ostaje čitaocu da provežba sam, da sam dovrši zadatak. Hvala vam na pažnji i doviđenja.